posle do pot trenera Guneša da dođe do vodstva. Gledamo još jedan. Severo je Negre. Orban i Les. Mak. Ima li ovde nedozvoljene pozicije? Djelo je da je ne... Ili ne, mislim da jeste. Mislim da je ovde Orban. Uporanje Kejta. Prilika za Leipzig. Pa mislim da ovde Werner protiv Mitrovića. Šta može Werner? Velika šansa! Solidan dupli pas Augustano. Bruma šutira. Brani ovo... A da, Bešiktaš ima gol prednosti, ali moguće je da će se u nastavku može ovde. Vidimo samo ovaj pokušaj, Werner šut. Kampl promešao je odbranu Bešiktaša. Kampl! On je sada kod Kejte. Kejta, dobar lažnjak! Ali ne tak samo ovaj napad Brume, pa ćemo kasnije nešto više reći. Ima li ovde? Jeste. Rekog želja turskog kluba bila je da njih... U istoriji evro takmičenja, evo šanse, može li Leipzig kad osune italijske? Taliska, 2-1! Zna nekada Taliska da provocira kada...